Dobar dan, drugari, dobrodošli u moj kanal, poštovanje, kako ste, šta radite, nadam se da ste dobro. Prvo potrebe više puta protrljati da se sva energija sjuri ruke. Nešto novo na mom kanalu, učimo neke nove ideje, motive, planove, vežbamo račun. Da kažemo, nastala je ova pozicija gde je na potezu beli, igra i dobija. Molim vas, vaša rješenja ostavite u komentaru. Vidimo se, pozdrav!